Koja je razlika? Ima toliko tih drevnih borilačkih veština, jiu-jitsa, aikido. Verovatno postoje tu neke finese, dakle male neke razlike. Priča je vrlo kratka. Znači, u Japanu u srednje veku, znači prvo postoje, ako govorimo o daleko istočnim borilačkim veštinama, postoje samo 3 grupe borilačkih veština. Postoji kung fu koji je iz Kine, postoji cijela porodica japanskih borilačkih veština i postoji porodica korejskih borilačkih veština. Postoji jedna 4. podporodica, to je onaj tajlandski boks, ali to ljudi ne nose kimono, pa se obično oni ne pominje i tako dalje. Naravno, postoji filipinske veštine, borbom palicama i tako dalje. Svaka zemlja ima neku svoju veštinu i mi vjerojatno imamo, samo što nismo to lepo uobličili i prodali drugima. Ukupno gledano u Japanu postojale su generalno 2 najbitnije grupe veština u srednjem veku, u njihovo feudalno samurajsko doba. Jedna je bila veština borbe bez oružja, to je jiu-jitsu, odnosno jiu-jitsu, a drugo su bile oružane veštine, uključujući katanu, samurajski mač, borbu kopljem i tako dalje. Od svih tih starih ili koriju veština, to je japanski izraz, posle Prvog svjetskog rata, odnosno posle Međe reformacije 1868. godine, kad su Japanci ukinuli feudalizam, ukinuli samuraje, zabranili im da nose mače i tako dalje, kad su otvorili prema svetu, stvorio se niz mladih ili modernih ili gendai veština, među kojima su nama najpoznati judo, karate, delom karate malo došao iz Kine, i aikido. Tako da je i onda naknadno širenjem po svetu, od kako su te veštine eksplodirale, posebno posle MacArthurove okupacije Japana 1945. godine, posebno mnogi Japanci pobegli od te okupacije, ali što je interesantno, pobegli su u Ameriku. Onda, znači, posle tog jednog rušenja imperialističkog Japana, kad je Japan posle one 2 atomske bombe potpuno promenio svoju politiku, ne politiku, su promenio svoj opis. Ta zemlja počinje da izvozi borilačke veštine, spontano ljudi beže od sirotinje. Japan je do sredine 50. godine bio zemlja gladi. Pa su onda instruktori bežali, pa šta će čovjek da radi? Onda uči one američke vojnike borilačke veštinama, pa su se vojnici vraćali. Postojala neka Strategic Air Force Command u Americi koja je vratila 20.000 vojnika sve sa crnim pojasima. Onda oni svi u Americi otvore klubove svoje. Tako da to je bio jedan ovako proces koji je doveo do toga da mi imamo na izgled ogroman broj borilačkih veština iz Japana, aikido, judo, karate, pa onda podvrste, Shotokan karate, Goju Ryu karate, tako da je svuda imate, i svi su oni organizacije koje su autohtone, koje se malo gledaju popreko. Ali generalno danas u Japanu postoje 3 organizacije koje skupljaju sve te borilačke veštine pod isti krov. Jedna je Dai Nippon Butoko Kai, jedna je Nippon Seibukan i jedna je Kokusai Budoin. Te 3 organizacije su 3 državna velika tela koja organizuju sve veštine na gomilu i koja pokušavaju da koliko toliko drže pod kontrolom proliferaciju rangove. Sad svi dele diplomi. Oni imaju u borilačkim veštinama, kao što mi imamo ovde raznorazne fakultete, diplome, brzometne kurseve i tako dalje. Ova jedna od ove 3 organizacije, Nippon Seibukan ili Svejapanska Budo federacija, Zen Nippon Budo Renmei, je meni sad učinila čast da me primi u njihovo članstvo i da me sertificira, ali kao što sam rekao, ta čast košta 500 evra, da. Novac. Pa da, kod njih se vrti oko novca zbog toga što se kod njih jako malo ceni položaj instruktora borilačkih veština. Za razliku, recimo, od Amerikanaca, gde ja sam i video svojim očima, a je čuo dopunske priče da instruktor borilačkih veština vozi korvete, ima ogromne stanove. Znači, u Americi imate veliko tržište i možete sve da prodate. Dobro, nije ni japansko tržište malo, ali Japanci generalno toliko mnogo rade svoje druge poslove da oni ne stižu da vežbaju. I interesantno je, mislim, ovo nije pohvala meni i mojim ljudima, nego pohvala svim ljudima sa zapada. Interesantno je da su borilačke veštine, i zbirno se to kaže budo, japanske borilačke veštine, budo, da je budo bolji na zapadu nego u Japanu. Ko bi rekao? Malo bi bilo smešno kad bi sad Amerikanci imali bolji ansambl u Gucci nego mi Srbi. Naravno, da. Ali Japanci već imaju bolje Amerikance u Japanu nego svojim. Ja sam došao u glavni klub ove jedne druge organizacije, Kokusai Budoin, da provežbamo malo jiu-jitsu sa njima, da vidimo kako oni rade. Jiu-jitsu i jiu-jitsu su sinonimi, zavisi od načina izgovora i pisanja. I ja sam bio šokiran da je glavni trener u tom klubu Amerikanac.
koji naravno nama priča na engleskom, a Japancima na japanskom. Tu čovjek živi već 20 godina. Ali onda kad opet upoznate istoriju, vidite da je zapravo taj klub i ta organizacija osnovana 1957. godine, da je prvi predsjednik bio ambasador Amerike, koji je inače bio nećak od ovog Douglasa MacArthura. Tako da Japanci imaju ogroman pečat Amerike, gdje god se okrenete, svud su pečati te amerofilije. U stvari, nisu amerofili, jednostavno su poprimili sve to što su morali. Ja se želim predugačan sam, ali znači... Ne, posle nam je jako interesantno to i znači mogli bi da slušamo i da pričamo o ovome. Evo sad koliko smo čuli, to jest kako smo čuli, koliko ima tih podveština i... Ima i puno, znači, ali generalno znači, postoji jedan jiu-jitsu i ove veštine sa oružjem koje malo manje naš narod i poznaje i vežba. Jer, kaže, pa hoće da nosi samurajsku katanu na ulici pa se braniš s njom. Da. Niti su kod nas poznate nešto mnogo ta takmičenja. Ja sam upravo za japansko mačevanje dobio ovaj sertifikat i ovaj poziv i kažem, to je taj naš mali specifikum ovdje u Požarevcu gradu. Naš klub koji se zove Jiu-Jitsu klub Požarevac, de facto je u stvari klub za Jiu-Jitsu ili Jiu-Jitsu. On je klub i za japansko mačevanje. Dobro. A japansko mačevanje jako malo ljudi prati i poznaje i gleda. Mislim, nije zanimljivo. Sad imamo naše evropsko, ne gledamo. Ko gleda evropsko mačevanje, olimpijsko, a kamoli ovo. Ali eto, ja sam smatrao da ako se baviš samurajskim veštinama... To je interesantno. Ja to radim 30 godina. Znači, od 79. godine, u 10 godina sam ušao u klub. Ako se 30 godina bavim samurajskim veštinama, bit će mi sramota da odem u Japan, pa da mi oni možda daju mač, a ja kažem, ja ne znam ni šta je ovo, kako se zove. Tako da sam pre nekih 20 godina naporedo i uporedo sa judom, malo karateom, aikidom i tim što se posle formiralo kao jiu-jitsu, počeo da vežem japansko mačevanje. Tako da, to je moj razlog. Inače, kažem, generalno, jiu-jitsu je bio izvorište za judo, karate i aikido, a ovo sad što imamo podvrste je organizacije, haos. Da, moram sad da napomenem, ova Koreja, pošto je bila okupirana strana Japana, oni su preuzeli judo, pod njega napravili svoj judo, pa su preuzeli karate, pod njega napravili taekwondo, pa su preuzeli aikido, napravili hapkido, tako da... Šta smo mi preuzeli? Pa mi ništa nismo napravili svoje, mi smo samo preuzeli. U stvari mi imamo znači, gospodina Vračarevića u Beogradu, koji je već star čovjek i sve najlepše o njemu zbog toga što je uradio jednu veliku stvar za popularizaciju srpske zastave. Čovjek je napravio srpski aikido. Nazvao ga realni aikido i mnogi iz aikido sveta su protiv toga što je on to uradio. Ali pazite, on ima u 26 zemalja sveta svoje predstavnike. Ja kad god odem u Rusiju ili kad se sretnem sa Rusima, Ukrajincima, Estoncima, Letoncima na ovim takmičenjima po Evropi, oni svi ne pitaju jeste vi iz Srbije, bivše Jugoslavije, ne pominju ni Tita, ne pominju ni naše ratove, ne pominju ni naše političke igrarije i sve ostalo, ne pominju ni embargo, ništa. Oni samo kao, Ljubav Vračarević. Čovjek je s jedne strane, on je znači dosta kritikovan, pojedini puritanci, ja sam bio među njima i još uvijek malo tako kažem, pa dobro Ljubo, ako hoćeš da napraviš neku svoju veštinu na osnovu tih elemenata, da je zoveš srpski autentični borbeni sistem, pa da skinemo ta kimona, hakame, svu tu japansku opremu i tako da. On je ukinuo samo nazive, ne koristi više japanski nego srpski, ali čovjek i dalje nosi japansko odelo, outfit je prepoznatljiv. Ali s druge, to je znači taj puritanski stav, s druge strane kažem, pa Ljubo, svaka ti čast, ti si uspeo da ubediš ljude u Sankt Petersburgu, u Kazahstanu, u Americi, svuda da drže svoju nacionalnu zastavu i srpsku zastavu u vežbonici. Da. Što je, eto, to smo mi uradili, to je naša jedna veština koju smo... Imamo mi još neki kao Svibor ili Svebor, srpsko viteško borenje. To su napravili neki momci. U stvari, baš postoje dve, i Svibor i Svebor. To su neki momci napravili, kao što su ovi naši profesori iz Požarevca napravili svojevremeno igru koja se zove ljubičevske igre. Nije to baš takva stvar bila, nije to baš takva tradicija bila, ali dobro, profesori fizičkog su pre koliko godina, odnosno decenija, smislili bacanje onog topuza, gađanje, sve što ovih 5 disciplina koje imamo više boje. Tako su i ovi momci smislili da su se srpski vitezovi borili u, ne znam, oni su uzeli donji deo od kimona za karate i tako dalje, napravili neku svoju veštinicu. Naravno, nikad se srpski vitezovi nisu tako borili, ali eto i to se prodaje. Dobro, Ivica, planiraš onda ti da napraviš nešto naše, požarevačko? Ne. Ja sam malo bavio životom, muzikom, svirao nešto i na sup malo zarađivao od toga kao student.